Dobri pozdrav gameri, Boško ovde, dobrodošli u ovaj klip. Evo je Blaine s kompom, slušam muziku, evo što slušam. Tako da slušam muziku, javio mi se jedan vlasnik, treba na laptopu da radim jedan sistem, snimit ću vam klip, da vidite, i ovaj klip sam iskoristio da vam se zahvalim na stvarno, neću da kažem velikoj podršci, brate, jer to za vas, za neke youtubere nije velika podrška, ali za mene i jeste. Znači, 2500 pregleda za mesec dana, to je za mene, znači, prelep početak. Hvala vam na tome, hvala vam na svemu što ste tu, što postojite u stvari da me gledate i što vas ne smaram, Znači, gameplay se nastavlja, Call of Duty i GTA San Andreas. Sad ću malo par epizoda Call of Duty da snimim, pošto verujem, brate, da vam to više znači nego GTA San Andreas, pošto GTA San Andreas ima puno, a Call of Duty, znači, nema ni jedan srpski gameplay. Tako da, to je to. Idemo još malo muzike. Pogled mladih besan, nikada trezan. Tako da, to je to. Hvala vam ljudi od srca. Vidimo se malo kasnije kad bude stigao laptop da radimo. Tako da vidimo se tada. Pozdrav ljudi, hvala vam još jednom. Ćao!